Dobar dan svima, dobrodošli u novi video. Danas sam tu ja, Natalija i Sivijen. Danas nije običan video. Nećemo danas da otvaramo LOL Underwars i nije to sve. Danas je još jedan divan video, to jest još jedan divan razlog snimanja ovog. Zato što je danas face reveal i specijal za 65 subscribera. Pa možemo da počnemo. Evo, počinjemo. Evo Sivijen. Podesi. Evo ga, podesila sam. I sad možemo da krenemo sa otvaranjem. Pošto čim sam je kupila nisam mogla da izdržim da ne otvorim jedan sloj. Pa morat ćemo ovako da otvorim. Znači nije ništa iskočilo što me malo čudi. Mislila sam da će lupica. Ovo je čudno zato što nigde nema ziper, to je rajfišluk, tako da ćemo morati ručno. Evo ga. Oj, kako je lepo. Pogledajte ovo. Božanstveno. Iako se kod vas sigurno ništa ne vidi. Wow, kako je dobro. Ajde da vidimo koju smo to luticu dobili. Pa, valjda ćemo to da vidimo. Ukoliko ja uspijem da otvorim. Znači ovdje se nalaze razne skrivene poruke i tako to. Hoće li se ovo otvoriti više? Evo ga. Ovo je malo čudno, ali okej. Kako se ovo otvara? Kako je sama slatka! Za ne poverovati. Unutra kapsula dobio si kodom. Kako čudno. Jao, mala flašica. Pogledaj je. Jao, i haljenica. Ovo je predivno. I cipelice. Jao, i ovu kapsulicu ću da čuvam do kraja života. Pa ona je mala maca. Sklonit ćemo sada ovo. Oj, kak je slatka. Pogledajte je. Može da pomera ruke i noge. I sve, može i glavu čak da pomera. Pa hajde da je obučemo u njeno preslatko odelce. Evo kako izgleda. Baš je slatka, samo da je malo cipele navučem, da ne izgleda ovako čudno. I evo ga, malo joj je uska haljina. Čekaj da pokušam da namestim, evo ga. I da, još jednu stvar sam shvatila. Ovo je zapravo original. Znači, vidite ovu stvar, pa dole piše rešenje. Ali pre nego što pogledam rešenja, ajde da vidim. Znači, Monkey A plus neki znak da su jednako piramide. Mislim da to znači Egipat. Ajde da vidimo. Čekaj, da još malo pogledam. Ne znam šta, ajde da vidimo rešenje. Čekaj. At the Egipat pyramids. Znači, u egipatskim piramidama. Znači ima rešenje, ovo je original. Dobili smo od nekog čudnog razloga i ovdje. Boga piti šta će. Da li je ovo stvarno? Vidi, ova flašica se otvara. Ili je pukla. Držimo fige da se otvara. Hajde da je otvorimo. Čekaj, ovo je malo čudno. Ne, mislim da pukla. Ali svejedno je mnogo slatka i našoj devojčici Maci ćemo je dati. Mnogo je lepa! Izvinim Sivijen. Evo, sada imaš novu drugaricu, naravno ta drugarica sam igračka. Ali eto, to može da bude tvoja igračka. Ima zlatnu kosu. Evo, vidite Sivijaninu šapu, to je Gingerinu šapu.
i njenu kosu. Isto. Ajde da ovo stavimo da bi bila prava kapsulica. Mora ovo malo jače da se uglavi. Sačekajte. Kako lepa, elegantna torbica. Evo, Sirijan se dosetila jedne sjajne ideje. Vidite li vi ovu ovde lolutkicu? Pa rekla je da mogu to da ju zalepim na jednu pelenicu koju će ona uskoro da obuče, pošto kaže da ove baš nisu udobne. Čekaj. Ovako. Sad trebam samo da ovo sklonim. Ali evo jedne čudne stvari koja me malo zbunjuje. Zašto sam ja dobila kodove unutar kapsule? I zar ova lutkica nije trebala da bude onako, znate, u onom odelu, onako kao što imaju Lol Underwears? To je malo čudno, ali nema veze. Mislim da ova lutkica baš nije sva svoja. Jedno oko u jednom pravcu, drugo u drugom. E pa baš tako gledaju lutkica. Jel možete ovdje Maju da vidite? Kako meni prst špicasto izgleda? Pa eto, dobili smo malo torbicu. I ovu slatku lutkicu. I blupu i ove stvari. I do narednog puta. Pozdrav!